Nikolina, Kosta, Biljana, Slađana i Dimitrije osnovci su kojima put do škole oduzima previše vremena jer svi oni svakog dana prelaze preko 10 km dnevno. Kada je Učiteljski fakultet Užice uručio vaučere za dva laptopa đaku pešaku i učiteljici iz Godečeva na Svečanoj akademiji povodom dana fakulteta, studenti ovog fakulteta podstaknuti lepim gestom odlučili su da organizuju humanitarni koncert i dodele pomoć za još 4 đaka. Svi đaci put od kuće do škole i natrag prelaze sami, što im još više otežava život. Koliko dugo ti putuješ do škole? Pa, kada idem ujutru, treba mi jedan čas, 45 minuta, nekad i sat. Ja se zovem Slađana Petković. Ja Dimitrije Petković. E, dobro. Kada vi ujutru ustajete, koliko pešačite do škole i šta, kako to izgleda? Pa, ustajemo u 16 do 7. Da. Pešačimo sat i po, ponekad i 2 sata do škole. Biljana Bezarević iz okoline Prijepolja prelazi najveću kilometražu, čak od 10 km u jednom pravcu. Ipak ona nije mogla da dođe po svoj novi laptop, ali je u njeno ime došla učiteljica. Sama putuje, ona ima 2 starije sestre, ali one su stariji razred, jedna je srednja škola, a ova druga isto u osnovnoj školi, 8. razred je, i uvek su suprotna smena, tako da ona sama mora da ide, a tu u okolini nema dece. Učiteljica koja pešači svakog dana 5 km u svom odeljenju ima samo 9 đaka, ali ni loše vreme, ni otežan put nikada je nisu omeli da dođe na vreme u školu, a kako kaže, ovaj poklon od Učiteljskog fakulteta joj mnogo znači. Pa, kako da ne znači, prosto vidite da neko obraća pažnju i na to, počev prvo od škole, od direktora škole, pa onda i od svih ostalih koji su i dodelili tu nagradu. Sigurno da dosta znači, to je neka motivacija više za neki budući rad. Svi đaci su se složili da iako su jako mali da bi prelazili toliku kilometražu svakodnevno, kroz seoske puteve i šumu nemaju strah, već da ovu obavezu olakšavaju igrom.